Danas smo prisustvovali prvom pokušaju fizičkog nasilja u Skupštini, nakon što smo demonstrativno krenuli da napustimo sednicu na kojoj Marijan Rističević grubo vređao žene, pokazivao slike golih žena i nasilja i pokušavao to nekako da veže za bivšu vlast. Pokušali smo od predsedavajućeg da dobijemo da se ta praksa prekine, odnosno da zaustavi Marijana Rističevića. To nam nije uspelo, aplaudirali smo na tom potezu predsednici Skupštine i krenuli da izađemo iz sale. U tom trenutku svi poslanici SNS-a su ustali i pokušali da nas spreče da kroz koridore izađemo iz sale. Do sada je praksa bila u Skupštini da svaki poslanik može da uđe na bilo koji ulaz, da izađe na bilo koji ulaz. Mi smo krenuli da izađemo i oni su pokušali fizički da nas spreče da izađemo iz sale i da prođemo kroz te koridore. Zašto su to radili, ja zaista ne znam. Nakon toga je krenulo neverovatni govor i predsednice Skupštine koja je lažno optužila poslanike Dosta je bilo, da su pokušali da izazovu fizički sukob, što nije tačno, mi smo krenuli da izađemo iz sale. Onda je govorilo o tome, smo vređali nekoga, niko od poslanika Dosta je bilo, nikoga vređao nije. Onda su čak govorili o tome i da je neko nekoga pljuvao. Ovo je zaista krajnje neprihvatljivo. Mi smo od predsednice Skupštine, koja pravi farmu od Skupštine, već smo uputili jedan dopis u kojoj smo jasno napisali 14 načina na koji od Skupštine pravi cirkus, tražili da to zaustavi, ona to nije uradila, podneli smo upravo ustavnu žalbu, gde od Ustavnog suda tražimo da zaustavi ovo što radi Maja Gojković. Nastavit ćemo i dalje, kreću i krivične tužbe protiv ovakvog načina ponašanja u Skupštini, gde se omalovažavaju poslanici, gde se laže, gde se dozvoljava vređane. To jednostavno tako neće moći. Da ponovim još jednog, mi nikoga, ni na jednoj sednici Skupštine Republike Srbije nismo uvredili, uvek smo govorili po temi, nikada nam nije ni palo na pamet da se fizički obračunamo sa bilo kim. Ono što se desilo danas je poslanici SNS-a su pokušali da nas spreče da izađemo iz Skupštine i to će se jasno videti na svim snimcima. Ja sam objavio fotografije poslanika SNS-a koji su stajali u koridorima i koji su pokušali da nas spreče da izađemo iz Skupštine. A sad će vam se obratiti i poslanici koji su optuženi za vređanje i za pljuvanje, znači brutalne neistine i ponavljam, bit će sudski epilog svega ovoga, a na sreću imamo i videosnimke. Šta da radimo kad Saša ima 2 metra. Moje poštovanje svima. Želim da izrazim svoje veliko nezadovoljstvo zbog toga što je danas na jedan skandalozan način zloupotrebljena rasprava o jednom toliko važnom i toliko dugo čekanom zakonu koji se zove Zakon protiv sprečavanja nasilja u porodici, opet za neka stranačka prepucavanja koja se tiču bivšije i najbivšije vlasti. Sve je započeto time, nažalost, sve je ukazivalo na to da će rasprava da ima jedan ozbiljan tok i da ćemo zaista doneti jedan dobar zakon koji će biti u interesu žena, najviše žena koje su žrtve porodičnog nasilja. Međutim, kada je narodni poslanik Marijan Rističević dobio reč, on je prosto iskoristio svoje vreme, zloupotrebio ga, da tako kažem, pokazujući fotografije golih žena koje su prekrivene hranom, i na taj način je obesmislio i praktično uvredio sve žrtve porodičnog nasilja na način koji je nedopustiv bilo gde, a kamoli u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Ja sam prosto morala da odreagujem, jer u tom trenutku je zamenik predsedavajućeg bio gospodin Veroljub Arsić, koji se potpuno ignorisao, on je u stvari potpuno ignorisao to što se dešava, opomenula sam ga da to nije tema dnevnog reda i da bi trebali da se držimo teme. Naravno, on je nastavio da ignoriše, u pomoć je došla Maja Gojković, kao što to inače čini kada njeni zamenici predsednika ne mogu da se izbore sa situacijom koja je u Skupštini, odnosno kada opozicija, bilo ko da je deo opozicije, negoduje zbog toga što se dopušta da se odlazi van teme dnevnog reda i da se kroz povrede poslovnika i replike to grozno zloupotrebljava. Ona je došla i tom prilikom je nastavila prosto da štiti
to Marijana Rističevića koji i dalje nastavio da govori mimo teme dnevnog reda i to sve sa tim fotografijama golih žena prekrivenih ranom u ruci, što su mogle da zabeleže kamere. Ja nisam mogla nikako da ostanem nema na tako nešto iz prostog razloga što ne mogu da verujem da jedan zakon, kakav je zakon za sprečavanje nasilja u porodici, je na takav način zloupotrebljen, da su žrtve zloupotrebljene da bi se jedan Marijan Rističević dodvorio vlasti na ovaj način na koji se dodvorava svakodnevno u Skupštini. Moja reakcija je bila takva i reakcija svih članova poslaničke grupe da smo mi izašli ispred njega i aplaudirali mu. Ja nikada nikoga u svom životu pljunula nisam. Marijan Rističević nije dostojan ni da ga pljunem. Ja to sebi nikad ne bih dozvolila. Posebno što sebi nikad nisam dozvolila da bilo koga opsujem. Ovo što je predsjednica Skupštine Maja Gojković izrekla za govornicom čekajući momenat da se uključi prenos je najveći skandal koji se ikada dogodio. Ja ću lično, a i svi poslanici poslaničke grupe Dosta je bilo, podnećemo krivičnu prijavu protiv predsjednice Skupštine, protiv svih učesnika koji su sebi dali za pravo da ovaj skandal još više dodatno skandalizuju. U tu tužbu će sigurno biti uključeni i oni puleni koji se uvek javljaju za reč kada dođu ove situacije, kao što je gospodin Đukanović, koji je umeđu vremenu tvitovao da me je navodno video kako sam ja to uradila. Ja bih zaista volela da svi oni pokažu te dokaze i da vidimo na koji sam ja to način obesmislila već dovoljno obesmišljenu raspravu u kojoj je učestvovao gospodin Marijan Rističević. Skandalozno je, još jednom ponavljam, u ime svih žrtava koje su i danas žrtve i one koje su bile žrtve, u ime svih žena koje su žrtve i koje su preminule usred posledica porodičnog nasilja, da oni skupštinsku govornicu zloupotrebljavaju na ovaj način. To je bila moja prirodna reakcija da se bunim protiv toga. Mislila sam da je jedan jedini zakon koji je došao, prvi zakon koji je došao pred nas, a to je zakon o sprečavanju nasilja u porodici, da će skloniti sve političke razmirice između nas i da ćemo raditi na tome da taj zakon bude još bolji. Međutim, pogrešila sam, žao mi je što je jedan predstavnik naroda, kakav god da je, Marijan Rističević to zloupotrebio na ovaj način. Toliko. Danas smo u Skupštini bili svedoci jednog nasilja od strane većine koja nam nije dozvolila da izađemo iz sale. Mene je predsednica Skupštine i poslanik Rističević su me optužili da sam poslanika Rističevića opsovao, što naravno nije istina i to se može videti na snimku, jer sa njim uopšte nisam čak i imao nikakvu konverzaciju da bih imao razloga da ga uopšte i opsujem, niti bi to ikada uradio i na snimku ćete i videti da su drugi poslanici SNS-a nam se unosili u lice i vikali na nas. Nadam se da će se ova ujdurma oko ovih laži koje su sada izrečene završiti na sudu i da će se konačno neko morati da odgovara za svoje dela. Hvala, ako imate pitanja. To ćete videti, pravni tim to priprema, prikupljamo stenograme, pa ćete videti i na koji način i za šta. Sudovi su ipak nadležni, znate, ne možete na ovakav način da dozvolite da neko krši sva pravila u Skupštini, da dozvoljava vređanje, omalovažavanje, a da nijedan sud za to nije nadležan. To jednostavno nije tačno. Mi razumemo da do sada nema sudske prakse za ovo, ali situacija nikada nije bila ovako loša i tražit ćemo zaštitu suda, pošto ovako nešto ne bi smelo biti dozvoljeno. Jako je važno znati da kada obesmislite Skupštinu, obesmislili ste kompletnu raspravu u društvu. Ja ponavljam, trebate pogledajte govore poslanika Dosta je bilo. Mi se uvek držimo teme, nikada nikoga ne napadamo, nikoga ne vređamo. Pokušavamo da razgovaramo o onome što je tačka dnevnog reda. Ono što želi da radi vladajuća većina je da govore o svemu samo ne o tački dnevnog reda, da se sve pretvori u vređanje i da time praktično pokriju bilo kakvu smislenu raspravu. Još pitanja? Hvala vam.